Hvala, predsedavajući. Pa, kako da vam kažem, ja mogu da razumem ovu nervozu u redovima vladajuće stranke zbog formiranja Saveza za Srbiju kao najvećeg opozicionog bloka u poslednjih 15 godina na srpskoj političkoj sceni. Sada imate jednu ujedinjenu opoziciju sa druge strane, pa nije više tako jednostavno. Imate nekoga ko je spreman ozbiljno da vam se suprotstavi i normalno je da malo ste nervozniji nego što ste bili do sada. Međutim, ovo što vam je skrenuo pažnju moj uvaženi kolega dr. Dragan Vesović je veoma interesantno. Vi ne primećujete kakav ste vi savez. Od NATO promotera Vuka Draškovića do Aleksandra Vulina. Od proruskih priča do pro-NATO priča. Od promocije homoseksualizma do nemojte, Ana je tu. Znači, nema šireg i raznorodnijeg i kontradiktornijeg i kontroverznijeg saveza od saveza na vlasti vas koji ste stali iza Aleksandra Vučića. Od toga da ukidate penzije penzionerima, a imate PUPS koji se kao zalaže za interese penzionera, u stvari ne radi ništa za interese penzionera, već samo za lične interese svoje vrhuške. Ono što bih ja samo, molim vas, morao da vam skrenem pažnju, jeste da vi u vašim redovima imate ljude za koje stvarno bi bio red da konačno snose neku odgovornost, a ne da vi držite lekcije drugima. Pa bih citirao vašeg uvaženog kolegu i gradonačelnika Subotice Bogdana Labana, koji je rekao, iščupaću ti grkljan, poješću ga kao moj pit bull, staviću ti betonske cipele i pritom uz pomoć nepoznatih lica šamarao profesora građevinskog fakulteta kome je izgovorio sve ove reči. Da li se ikada iko iz Srpske napredne stranke izvinio zbog svega ovoga? Da li je ikada iko rekao da ovo nije normalno? Da li je smenjen Bogdan Laban sa mesta gradonačelnika i člana Srpske napredne stranke? Nikada se ni za jednu ružnu stvar, za magarce, kretene, izdajnike, lopove, niste izvinili. I vi nekome držite lekcije o nekom pristojnom ponašanju i nekom pristojnom ophođenju. Zaista je to licemerno i nemojte to više... Hvala. Hvala kolega.